nadamo se da će ova naša pomoć i ova naša podrška ovom festivalu doprineti da se obezbedi najkvalitetniji muzički program, da se obezbedi logistika, dodatni sadržaj koji će moći da biti na raspolaganju svim odnosno posetiocima festivala. Ja se stvarno zahvaljujem Pasvor produkciji što nam se obratila i što je u nama prepoznala partnera za ovakav događaj. I praktično ovo početak, kao što je Ramona rekla, ovo je samo prvi festival. Inače, ovo je negde način da MTEL kao članica Telekom Srbije grupe, ulažući u sport, u kulturu, u muziku, u zabavu, u obrazovanje, negde uzvrati zahvalnost na poverenje koje smo dobili od naših korisnika.